Veruj li ne, ja cijelu noć nisam spavao. Evo, od kući nema ništa. Nema ništa. Ova plastika je htjela mi padne na glavu, živa vatra mi je padala. Ja sam decu zgrabila i kad sam vidjela da se topi, da pada, to se lepi za glavu, za kosu. Ova plastika, vidite ispred vrata. Znači, za malo, imali smo kameru od ozgo, kamera je pala, čuo sam da je pala i u vatra je bilo na nju. Kao u pustinu, ne znam šta se desilo, jedan put je sve izgorelo kao da je, razumete, kao da je polivena benzinom. I čak i benzin to ne bi odradeo. Najvjerojatnije proma je bila neka i to je, a ovo je građa, valjda bukali, nije bukali, nego čam, kako se kaže, bor. Ja sam tu, mislim, građu veoma skupo platila. Ja sam mislila da će to bude trajno. Međutim, desilo se, nemamo sreću, ostali smo opet bez krova. Ovako zimu ne možda provedemo, voda će nam curi. Mi smo stvarno ostali na ulicu, pri našu kuću koja je bila porodična, stvarno. Svi smo živjeli sa puno ljubavi, svi smo se lepo slagali, ja, Snaja, deca. Oni su u jednu stranu, a ja sam u ovu drugu stranu. Kako ljudi mogu da vam pomognu? Znači, vama su potrebne i osnovne životne namirnice zbog dece pre svega. Nama je hitno, to je potrebno namirnice. Novac nemate i eto koliko je to... Vi što smo imali sve i dokumenti su mi dosta izgoreli. I jednostavno nemamo ništa više. I koliko je moguće da se što pre ljudi organizuju i pomognu da se krov obnovi, ne biste li mogli da počnete sa sređivanjem i da se vratite svom domu? Znam da ima dobri ljudi, ja samo molim ljude koliko bar malo može da nam pomoći, za nas je najveća pomoć, jer kuću hoću da uđem u svoj dom, ne želim s decom da spavam na ulicu, ne želim sa decom da budem na neko drugo mesto, jer moja su deca moj svet. Ja živim za moju decu, živim za moju mamu, mama mi je bolesna, izbačena iz njenu kuću, ja sam dužna da se borim za moju mamu, verujem li ne, i za moju decu, ja živim za njih. Moja porodica su oni, moji sin i Snaja i moja deca, i njihova deca su moja deca. Razumete, cela porodica, ja se brinem o svima. Samo ja jedino radim u tu porodicu. Mi smo mašine za dubinsko pranje tu preneli zato što je zima i to je bilo u onom tamo delu. Preneli smo tri usisivača, 7 mašine su otišle, znači bez povratak, sve nam je izgorelo. 2 usisivača su otišla, jedan nam je bio tu u sobu, sinoć je rekao nam policajac, znači treći tu, ja sam rekla 3, ali jedan je tu, usisivač slučajno ostao. Znači sve što nam je bio alat za rad, sve je izgorelo. Sva sreća što mašine imamo za pranje tepiha, one su na drugo mesto i one, ne možda tu, nemamo mi gdje to da tu delatnost obavimo na neko drugo mesto, ali to smo mesto sad zatvorili, pošto sam ja van sebe, nisam još, znači, boli me glava, ne spavam, crpljena sam, ne jedemo, juče sam izgubila, znači, totalno, verujte mi, ne spavam, nisam, od juče nisam, svome sam, sve mi, znači, nije mi potreban zato što se ovo sve desilo. Ja molim dobro ljudi, samo kad bi mogli da mi pomognu, krov da saniramo, da uđem ja sa decu, i ako može malo nešto hrane, pelene, mislim za ćerku, za unukicu i za moju Snajku, za bebicu.